Gospodine Nikoliću, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija danas obeležava jubilarnu 55. godišnicu. Najpre sve čestitke za ovako, na neki način, i redak jubilej i uspešan rad svih ovih godina. I kada to već kažem, kako vi kao direktor, kao prvi čovjek ovog preduzeća u materijalnom tehničkom pogledu, ali i ekonomskom, ocenjujete položaj svog preduzeća? Hvala na čestitkama. 55 godina postojanja nije malo i nadam se da mi pre svega ispunjavamo onu osnovnu funkciju, a to je uredno vodosnabdevanje ne samo grada, nego u ovom trenutku i 17 sela u Pirotskoj opštini, a to sve zajedno čini nekde oko 90% stanovništva Pirotske opštine. To stvara naravno i veliku obavezu i ja se nadam da smo mi to uspjeli, makar sa prelaznom ocenom, da ispunimo. Ono što bih, evo meni 11 godina, kako sam direktor vodovoda, možda i to previše, napravio bih jedan kratak osvrt poslovanja ove firme. Znači, za svo ovo vreme vodovod je uvek poslovao pozitivno, što opet nije karakteristika mnogih javnih preduzeća u Srbiji. Zadnja, 2015. godina, čak je jedna od najboljih ili možda najbolja u zadnjih 20 godina. Znači, finansijsko poslovanje vodovoda je sasvim dobro, shodno situaciji ekonomskoj u Srbiji. Svo ovo vreme smo iskoristili, naravno, da i kadrovski unapredimo ovu firmu, ima dosta mladih radnika, čak i oni koji nisu imali možda odgovarajuće kvalifikacije zadnje godine ili dve pohađaju razne škole kako bi i formalno imali, znači, diplomu određene škole, kako bi svoje stručna znanja usavršili. Tako da jednostavno mislim da i kadrovski možemo da budemo zadovoljni s onim što imamo, odnosno možemo da odgovorimo svim zahtevima koje imamo prema ovom poslu. Radili smo naravno i na tom tehničkom osavremenjivanju. Zadnjih nekoliko godina smo kupili i rovokopač i automobile za naše majstore i novi kamion, ali ono što sledi je tek, bit će otprilike za mesec, dva, potpuno osavremenjenje naše mehanizacije. Znači, mi očekujemo bukvalno za mesec dana još jedan rovokopač, očekujemo cisternu za vodu i očekujemo još dva kamiona. Posle toga sledi nabavka još 2 do 3 vozila za potrebe majstora i onda ćemo moći da kažemo da imamo potpuno nov vozni park koji će apsolutno odgovoriti svim potrebama, kažem, ovog našeg grada i svih ovih sela koje su u našem sistemu. Znači, ako napravimo, kažem, jedan presek, mislim da možemo da budemo zadovoljni, ne prezadovoljni, nego zadovoljni onim što smo postigli, a uvek ima prostora da bude još bolje u svakom segmentu. Vi ste bili skromni kada ste rekli da, eto, bit ćete zadovoljni ako je prelazna ocena, s obzirom da svih ovih godina to činjenice govore, zaista naš grad i okolina nikada nije došla u onu situaciju da vode nema. Kao što, recimo, to u nekim drugim sredinama sticajem okolnosti gde ljudi zaista velike probleme imaju. Kada govorimo o tim projektima, mi ih često spominjemo, ali evo, smatram da i na današnji dan nije loše da to podsjetimo, da se upravo ta strategija i u tom pravcu ogleda da se redovno zamenjuje vodovodna dotrajala mreža, vodi se računa i o kanalizaciji, a eto i izgradnja jednog vodovoda u Ponoru je gotovo pri kraju. Znači, jedan deo toga što Pirot ima dovoljno vode, dugujemo zahvalnost pre svega prirodi. Znači, Pirot ima izvorišta koja su jako kvalitetna i imamo dovoljno vode. Ali to je samo jedan deo priče. To imaju i mnogi drugi gradovi, imaju i jezera, pa nemaju dovoljno vode ili imaju problema. Nebriga i neodržavanje sistema uvek dovede do problema. Mi smo se trudili da u vodovodu svake godine imamo poprilično velike investicije. Znači, zadnjih 10 godina čini mi se da svake godine nekih 2 do 3 km vodovodne mreže zamenimo. Svake godine vodovod ima nekde oko 50 miliona investicija prevashodno iz sopstvenih sredstava. Znači, to su velika sredstva i to se radi u kontinuitetu i planski. U ovom trenutku smo u programu Nemačke razvojne banke KfW, pa ćemo i tu samo u ovoj godini, znači, iz tog programa zameniti nekde oko 2,5 km vodovodne mreže, ali to ne znači kraj priče, znači vjerojatno ćemo još najmanje 1000 metra i sopstvenih sredstava to uraditi. Znači, to je priča koja će se odvijati svake godine. Naša želja je da Pirot uskoro bude grad bez azbestnih cevi, s tim da one nisu jedini problem, znači tu imamo i lošu plastiku i pocinkovane cevi koje su već jako, jako loše i naš je zadatak da sve te slabe tačke eliminišemo. Tek onda možemo da imamo dovoljno količine vode i da tu vodu koju nam je priroda dala dovedemo u praktično nepromenjenom obliku, odnosno ne narušavajući njen kvalitet, da je dovedemo do potrošača.
Često ste isticali i projekat dobijanja monitoring sistema, da se prati gubitak vode u sistemu, što je jako važno kako bi se i blagovremeno moglo da reaguje. Da, znači, krećemo sa uvođenjem jednog sistema koji predstavlja u ovom trenutku vrh kada je u pitanju kontrola ili monitoring sistema. Odvijat će se to naravno u nekoliko faza. Krajem decembra je praktično ovaj projekat počeo teoretski, znači imali smo brojne sastanke, definisali šta želimo, a negde od 20. ili 25. marta će praktično se početi sa ugradnjom opreme. Šta to znači? To znači da ćemo grad podeliti na nekoliko zona gde ćemo u tim zonama meriti protok i pritisak ili ostale parametre koji su bitni za funkcionisanje sistema. Lakše ćemo moći da pratimo kvarove koji se tamo dešavaju i naravno se smanjit ćemo gubitke. Još više nam to znači za sela, znači izgradnje monitoringa porazumeva da ćemo svakom trenutku ovde u vodovodu moći da pratimo šta se dešava u selima, bar je Čiflik, Blato, Izvor, koje god od ovih 17 sela. Znači pratit ćemo i tamo sve ove parametre plus hlorisanje i to daje jednu sigurnost u vodosnabdevanju kako za grad, tako i za sela. Mi iskreno rečeno dosta očekujemo od ovog projekta, to će poprilično racionalizovati upotrebu vozila, znači sada moramo da šaljemo naše majstore da bi znali šta se dešava u selima, posle ćemo imati brze i pravovremene informacije, a znamo šta u ovom vremenu znači prava i pravovremena informacija.